Pa da počnemo. Kada popijem, onda sam pijan. Šta sebi ne biste oprostili? Licemerstvo. Ne mogu da živim bez seksa. Kaže, od koga ste dobili najkorisnije savete u životu? Od oca i majke, žene. Najlakše se iznerviram zbog situacije u zemlji. Bez čega ne izlazite iz kuće? Bez odeće. Najsrećniji trenutak u mom životu je kada sam dobio sina. Kojoj osobi iz svog posla se divite? Milošu Bikoviću. Žao mi je kolega koje ne rade posao koji vole i koji ne treniraju. U saobraćaju mi najviše smeta žena vozač. Ne koristi retrovizore u one svrhe za koje su namenjeni. Kada sebe vidim u ogledalu, pomislim, Bože, koliko sam dobar. Zameram kolegama što ogovaraju. Ko se zameri meni, taj nije normalan. I još jedna. Šta nikada ponovo ne biste probali? Pihtije.